Meni je zaista drago što, eto, sticajem slučajnosti sam prvo ovde u zemlji, a onda u Šapcu, a onda da prisustujem ovakvom događaju koji je stvarno neverovatan, jer konačno smo doživeli da se opozicija i s leva, i s desna, i s centra ujedini iza tačaka koje su izuzetno bitne, što neko reče, mi ovde rešavamo pitanje opstanka Srbije i srpskog naroda. Ne Kosmeta, ne Vojvodine, nego Srbije i srpskog naroda. Jer, nažalost, psihopata na vlasti, izvinite, moram to da kažem, je 2012. izjavio, što ja pamtim, i oblio me hladni znoj, da će da promeni svest srpskom narodu i da će to da uradi brzo. Znači, odseći nam korene, što je Kosmet, odseći nam ono što smo, znači, pošteni, vredni, radni ljudi, sada imamo šljam, jel tako, na vlasti, nažalost, jadni ljudi koji su osiromašili smatraju da bez ulaska u vladajuću koaliciju ne mogu dobiti poslove. Znači, ono što ja vidim, jel kažem, kao patriota, ja pratim šta se dešava, ova zemlja je pod diktaturom, a Kosmet je pod okupacijom. I to moramo da promenimo, i to pod hitno. Zato mi je jako drago, jer ja sam iz Šapca, moji su sa Cera, iz Loznice. Znači, moji su došli iz, da kažem, južnih krajeva, sa Tromeđe, Crne Gore, Hercegovine i Srbije, da se pridruže Zeki Buljubaši 1804. godine u prvom srpskom ustanku. Ja poznajem ovaj grad, ja poznajem Mišarsku bitku, ja poznajem prvi svetski rat i šta smo propatili, Cersku bitku od početka do kraja, a sada je 2018. stogodišnjica završetka Prvog svetskog rata, gde smo mi izgubili 30% naše muške populacije. Znači, ne smemo da zaboravimo, ne smemo da ovoga, što se kaže, na vlasti, slušamo da mi treba da zaboravimo tu našu istoriju, da mi treba da zaboravimo ko smo i šta smo i da gledamo u budućnost. Mi ne možemo da imamo budućnost bez naše prošlosti, jer to nismo mi. I isto kažem, jer odlaze generacije i generacije mladih ljudi odlaze iz ove zemlje, a ja ih dočekujem tamo preko okeana. Jedino što mogu da kažem jeste, zemlja koja izgubi mladost nema budućnosti.